Odabrati detetu rođendanski poklon za mnoge roditelje nije jednostavan zadatak, pa još ako je prvi rođendan, potrazi za originalnošću nikada kraja. Učiteljica Aleksandra Petrović su svoju ljubav prema sinu Aleksi utkala je u pisanje pesama, pa je tako nastala Aleksina prva knjiga. Moram najpre reći da smo mi čekali na Aleksu punih 8 godina i da je radovanje bilo neviđeno. I posle mesec dana, pošto su nam dolazile patronažne sestre koje su nam stvarno puno pomagale, ja sam rešila da im napišem po pesmu. One su naravno bile oduševljene i tako se rodila ideja da nastavim da pišem. Aleksinu prvu knjigu čini 21 pesma i govore o svemu onome što čini odrastanje deteta u prvoj godini života. Počev od toga kako se rodio, do njegovog kupanja, zubića, prvih kašica, osmeha, prvog zimovanja, to je to na kraju prvog rođendana i krštenja. Eto prođe godina od rođenja mog. Dođe red da slavimo maja 13. Roditelji rešili da okupe goste na placu u Grabovcu te nedelje proste. Mesecima unazad imali smo plan, ali u planu nije bio baš taj kišni dan. Za razliku od drugih, ova knjiga se neće naći u knjižarama, već je imati najbliži članovi porodice Aleksandre i Dejana Petrovića. Bila je ideja da dobije neobičan poklon, da dobije unikatan poklon, da dobije nešto čime će se ponositi jednoga dana i reći ovo je moja mama napisala za mene. Ne znam koliko dece možda ima tu privilegiju danas. I to me čini posebno srećnom. Nisam želela da od toga pravim nikakvu komercijalu, izdala sam knjigu. Želela sam najpre da to bude samo jedan primerak, Aleksin primerak, međutim u štampariji su rekli da je minimum 20, tako da imamo 20 Aleksinih knjiga koje ćemo podeliti našim najmilijima koji su između ostalog se i našli u ovoj knjizi. Ova mlada mama je sigurna da će Aleksinu prvu knjigu jednoga dana na polici u sobi njenog sina pronaći i druga deca. Ovo je knjiga koju može da pročita svako i koju će razumeti svako, jer ljubav je reč koja se čita i u svakoj reči, u svakom stihu, u svakoj pesmi, u svakoj rimi i to ne može niko da ne prepozna. A kako Aleksa bude rastao, menjaće se teme o kojima će Aleksandra sa uživanjem i lakoćem pisati, jer, kako kaže, odgajanje deteta za svakog roditelja je najveća radost.